A šta je ovo životat? I to isto rudnik? Isto na jednu. I to isto propalo? Propalo. Nemam komentar. Nemam komentar. Nemaš, nemaš. Vidim. Eno i Kinezi, je li tako ono gore? Da, da. Oni to zidali ili je to od suka? Ne, od suka, od suka. Pa su kupili ili? Ma pod zakup. Pod zakup? Pa kome plaćaju? Ne znam, u opštini valjda. Nemam pojma. Ti si mi otvorio hiljadu informacija. Imaš mnogo, na gore idemo do ekonomije da više. Pa baza ona... Evo ga igralište. Da. Tu deca igraju? Deca tu. Na gore je prodavnica, gde sam ja. A gde je prodavnica? Tu malo gore, kod onu zgradu veliku. Tu i ovaj predškolski... Ovde ova zgrada ili? Gore još. Aha.